Ako su vam dosadile obične kuvane virišle, evo jednog predloga kako da oduševite vaše ukućane. Danas pripremamo pohvane virišle u kukuruznom brašnu, ali da se vratimo na početak. Dobrodošli na kanal Dobri recepti. Uživajte u današnjem receptu. Razbijte i umutite jaje i nakon toga dodajte mleko i lepo sve to sjedinite. Stavite to sa strane, a sada ćemo pripremiti suve sastojke. Uzmite jednu malo veću činiju, sipajte u nju brašno, zatim kukuruzno brašno, pa onda dodajte šećer, so i prašak za pecivo. U međuvremenu stavite virišle da se skuvaju, ostavite ih da se prohlade ili neka budu u vodi. Sada sa žicom lagano promešajte ove suve sastojke pre nego što dodate jaje i mleko. Kada ste lepo promešali suve sastojke, sipajte mleko i jaje koje ste prethodno izmešali i sa žicom lepo sve umešajte da se sve lepo sjedini. Sad imamo spremne kuvane virišle, brašno u jednom tanjiru i testo koje smo upravo pripremili. Krećemo u finalni korak, stavite virišlu u brašno, neka se lepo nahvata na virišlu, a zatim virišlu močite u testu. U tiganju ugrejte ulje i stavljajte virišle da se prže par minuta sa svih strana. Pohvane virišle su gotove. Prijavite se na kanal i pogledajte još neki od recepata koje sam pripremio za vas. A ako ovaj recept to zaslužuje, dajte mu jedan like. Hvala vam. Sada da pogledamo šta vam je sve potrebno za ove pohvane virišle. Jedno pakovanje virišli, ovdje ima 8 komada. 20 g šećera, 100 g brašna, jedan prašak za pecivo, pola kašičice soli, 200 ml mleka, 100 g kukuruznog brašna i jedno jaje. Da li vam se dopada recept? Šta biste vi dodali ili možda oduzeli ovom receptu? Pišite u komentaru ispod videa. Do narednog recepta veliki pozdrav i čuvajte se.